Srpsku, majmune šugavi. Majmune, idi u Republiku Srpsku. Nemoj, devojice, da psuješ majku Ološu jedan. Ološu jedan pokvareni. Majku će da psuješ ti. Zadnji reality. Zadnji reality, Ološe. Posiveo si, smrljo. Ma možeš samo da pljuješ. Možeš samo da pljuješ. Ja ti kažem istinu. Ti si gotov. Ti si gotov. Ti si na samrti. Nastavljamo dalje sa pitanjima. Molim vas da se vratite svi za sto. Nastavljamo dalje sa pitanjima gledalaca. Emisija se nije završila. Nadam se da vam je nestalo pljuvačke. Idemo dalje. Idemo! Ali kako da nastavim? Nikako. Neću stati. Došli si ovde kurve da braniš. Čubre jedno koje se jedu s tvojim prijateljima. Tvojim prijateljima. Čubre jedno koje se jedu s tvojim prijateljima. Čubre jedno koje se Samo da ne spominju rat i oca, razumeš, i ovako kad mi neko i otpisuje, trudim se da budem jaka ko juče David brata, ali ovo još Marija kad spomene, znači samo otvaraju stare rane, a Mić je prvi koji mi u životu prišao s porukama kao Stela imaš sudbinu, kao ja kao dete si iz rata, još zna da nemam oca, razumeš? I on to meni psuje majku i sve ovo govori samo zato što sam rekla da su svi oni klini prijatelji prešli na lunju stranu. Ništa ti si rekla, oni izmišljaju sada, rekla si da što je tačno, i što su napolju polemiše. Ja sam joj rekla, pustiti njihovu... Smiri se sam. Odvratni su. Surovi gadovi. Odvratno, stvarno, ovo je dno dna. I ne treba više mu se prelaziti preko takvih stvari. Ne. Stvarno ne trebaš. Ne, ne. Jer je loše. On kažeš i onda pređeš, nemoj više. Ne. Loše, stvarno je loše. Juče nama nudio tu pa kao pare. Distancirali se. Pa onda pljuje, pa ne znam nije šta. Juče meni nudio pare da bi ja sedela za stolom gde su David i Ana, da imaju kader. Nudio kao evo ti pare za kocku i mi vratiš. Čemu pričam, pa nisam ja sisala vesnice. To je to, to je to. Veruj mi, smiri, samo se smiri. Igre, igrarije, njegove fuj. Oni su surovi, bezobrazni, normalno da ne prije istina. Dno, zbog čega? Sam iskulirala za brata, preključno kad je bilo ovaj sad, ovo još kad spominje Marija rat i sve to, znači nije mi dobro. Ajde, smiri se, prijatno. Ajde. Ajde.